minimuma. Hoću da vam pokažem šta se jednostavno radi kod nas i bukvalno sve što budete videli ovde se baca. Tu su tone u pitanju, verovatno preko, ajde možda je i tona i nešto. Bacit ćemo sve, radimo oštru rezidbu, vidjet ću da ostane na dole i bukvalno ne mogu da shvatim da 2023. godine u Srbiji mi bacamo hranu, a ono što je tačno i što je definitivno da borovnica uopšte nije isplativa kultura u Srbiji, već od kulture koja je trebala da bude vrlo profitabilna i je vrlo tražena u svetu, mi smo došli dotle da je bacam. Naravno, razdelit ćemo prijateljima koje ja da je prodam neću po toj ceni. Žao mi je, mogu samo da se zahvalim mojim biljkama koje su dali prosječno 3 kg. Stvarno su nas iznenadile. I sledeće godine će biti oštro rezanje. Neću više da ih pustam da idu na toliko na rod. Bukvalno će to da bude po pola kila do kilograma. Ovo je ostalo nam je drvetu. Režemo. Bacamo. Tako da je ovaj video jako tužan po mene. A eto i da ostane ovako zapamćeno da je 2023. godina. Ja mislim da smo mi jedina država gde se borovnica bukvalno baca na tone. Nemojte da vas čudi zašto ljudi beže od ove kulture. Jednostavno je kultura neprofitabilna. Ima jako veliko ulaganja. Do pre par godina evro i sad nije više isti. Tako da prekinuo bi ovaj snimak i to je to. Žao mi je. Naklon mojim biljkama, ali ovo će sve biti bačeno.